Anđelski pivo vam predstavlja. Volim popit, volim zagalamit. Je, ono ko će mi zabranit. Op, mala boso onoga, kako živiš bez onoga. A, mili Bože, lijepog života. Da zna baba šta znaju borići, ne bi dala u čajniče prići. Opa, ovdje pivo. Živio Boškić. Živjeli, šta ima? Gledajte ovo. Zagre. Opa! A? Pazite, odavde sada stisnem i on napolju uključi klimu, ja uđem na unutra 18 stepene. Kontent? Živjeli. Jeste uzeli auto? A? Maka parso ga, brate mili. Opa! Znači, ovdje bio kod more na placu, pustio me da ga palim i gasim. Pa jahom gumu. Pa stvarno, sve sam provjerio. Znači, bombona nije prešlo 200.000. Kad sam ja to upalio, kad je počeo ko lavi džungle dizelaša. Yeah. Pa nema ti, bolje kažem ti, od golfa dizelaša. Ajde, uzmi jednu pivu. Aj. Uzo ja, platio i kauciju i sve. Pa neš više Dragana vidjeti kako mu flaše zveckaju, ja ti kažem. Poštovanje. Izgledaš mi kao lutkica iz Trsta. Opegla si noću, opegla si danju. Ajde, Djoko, uzdravlje. Nije stiglo da se ugreje. Toliko blizu živim. Ajde, pusti to žuto, daj da popijemo po pivu ko ljudi, nismo 20 godina, ja mislim u kancelariji pivu popijeli. Ajde. Pa može. Zašto da... Ajde. Zašto da ne? Evo, čekajte ovdje. Bome se picnio si se, bome, jas bio u kupovin. A malo, mora čovjek malo da se zanavlja. A? Gdje ideš ti u kupovin? A imam ja neke svoje ljude koji donose, znaš, mislim... Ne može uvijek babina burda i ovo ono. Mislim, mora malo da se osveži orman. Ali čekaj, Đorđe, ovo je tek vaš nivo. Kako da? Ne smete ispod. Pa kako da? Sad nema ispod, nema nazad. Pa kako da? Ovo je Boškića. Krem brule. Šta? Znaš kako kažu? Krem brule, gospoda se gospodi raduju. Ovo je nosio i moj deda kada su ga hapsili kao kulaka crveni. Živeli! Krem brule! A nije smreko. Kakav je osjećaj biti pravi novosađen koji ja? Jel valja, Đoko, a? Da ti kažem nešto. U životu više ja neću ići autobusom. To potpisujem. Mislim, šta ja znam? Možda ću ići ako sam kupim svoj sobstveni autobus pa da ležim u njemu da se valjam kao prase, on me vozi. A ne reče ti meni ono kad budo dolazi, molim. A više. U ponedeljak 29. Dragane. 18.50. E, u 19. dragi stiže sušlica za veš. Ona mašina za suđe, stiže novi frižider. Smilji moju da obradujem. A ta su sam sve skresao u brk. Sve sam mu pred onim kumom, Mirkom, njegovim, razumiješ ti meni? Nek je stotno puta bio general u Zagrebu, baš me briga. Razumiješ, ona se jadnica tamo rasplakala. Nemoj, drago, nemoj, dragi moj, nemoj, dragi moj. Ja nju za ruku, napolje, i neš me više čuti. To sam mu rekao, razumiješ? A njoj odmah kažem, idemo da gledamo stanove preko 50 kvadrata. Opa! A sve sam spucao cijelu platu, jebe mi se sad, razumiješ, kad imam para. Uzao sam ovom Milanu najbolje bubnjeve tama, neki se zovu. Da može da udara on svoj bubanj, razumiješ? Onda sam uzao ovo dvoje, posjeo ih na kauč, razumiješ, sjedi na taj najlon i šuti, kažem ja s Nike, razumiješ, dosta je lakiranja noktiju, iznajmit će vam drago stan. Opa. Iznajmim ja njima stan, razumiješ ti mene? A neće mi više u kući pjevat one pjesme što se priprema za onaj grad, razumiješ? To sranje ja više neću trpiti u kući. A i nešto mi je bilo, shvatam ja, razumijem ja njihovu muku, razumiješ? Da ipak ako budu sam, da... Znaš, kad su već sam dvoje... Na men... Kad što? Milošina moj na nju, a da ja... Pa male torbice, da Dragan bude djed, što kažu, razumiješ, da budem ponosan, a? Tako je, Dragan. I na kraju, što kažu, šećer, na kraju, milici moji, sam uzao najskuplji globus što sija. Kad ugasiš svjetlo, uključiš na struju, on sija. Veli njoj, čača, met prđe, hoćeš.
Vodite tamo čača ako pogodiš. Nemoj izrezati. Majke mi bilo. I šta je u bola da kažem? Koju želju je u bola? Mali. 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 Gdje je to? Halo, Magda. To je ispod. E, gdje si? Kako je Gerzovo, recimo ovdje. Vidio sam, da. Skroz dole kad bi recimo... Vidio sam da se zvala se ne zbada. Da, nisam čuo, telefon bio sam sa Unom i Teom u klubu, bilo glasno, pa nisam... Kasnije konta je bilo kasno, došao sam u pet kući. Da, sa tom Teom, da, da, da. Bilo kasno da te zovem, a? Siratica. Znao mi je, Magda. A šta? A čula si za večeras, da. Pa da, ima, da, u kokosu, da. Nisam uzao se, pre uzao sam ceo kokos, mislim, ceo klub, nije. Pa dođi, brate. Mislim, kako hoćeš, šta znam je? Okej. Znaš, sad ne treba se ni svetiti. Ne smara, jevat. Dođi ako hoćeš, ako nećeš, nemoj dolazit. Šta ti kažeš? Ne treba se svetiti, to u životu nikad nije dobro. Ajde, zdravo, ajde, čujemo se, ajde. A, Bože, mili, je. Zaboravio sam da kažem. Večeras zakupljen klub, Boškić uzeo kokos celo veče. Dođite, svratite, moramo malo se proveselimo, a? U kokosu večeras posle 9. Kokos? A? Bio sam tamo sinoć do 11. No pa. A, čoveče, šta ti je centar Velegrada, ti to da vidiš? Pa to sve sija kao da je dan. To je 23 noću, dobro i kažu. Velegrada, ljudi, koliko hoćeš na ulici. Ja nisam mogao prosto da verujem. Juri, ja sam navikao, mislim... Dobar dan. Druže, izvini, molim te, koji deo reči pauza ne razumeš, samo to da prođemo? Ti razumeš da se ovdje... Ne ulazi bez poziva. Ko si ti, šta si ti, nogom ulazi, šta je ovo? Inspektor Uzelac. Luka Uzelac. Odjeljenje za privredni kriminal.